Ej, Jovana, a nije šta, sve po starom. Ma da, živim s devojkom u mojoj kući. Ti? Vratila si iz Norveške? Aha, razvela si se, pa bravo. Pa mislim, bolje razvod nego loš brak, iskreno ti kažem. Ajde, pa javi se kad budeš mogla. Čekaj, ti nisi ljuta što me zvala bivša? Ne, što? Pa o čemu se da razmišljaš? Prvo da ti kažem, razmišljam o njenoj muci. Kolika je njena muka? Ako je ona tebe upoznala, živjela sa tobom, zna da se kupa svaki drugi dan, ti čarape užasno smrde, da su svuda po kući. I sad koja muka nju mora da zadesi da se ona vrati, da ona zove tog čoveka? Ali onda kad bolje razmislim, ima i onaj stokholmski sindrom, ono kad se vežu za napasnika. Možda je to njoj. Ti donosiš psihološke probleme. Ne znam, baš interesantno. Milica, ja tebe volim. Pa znam, sreće, pa to je moj put ka mojoj provali, pa imaću ja neke probleme, sad da učim od nje, čoveč. Mnogo si sladak. Milica, ajde, stigli smo, izlazi. Mrš, nek ti Jovana sad izađe iz kola. Dobro je, tu je reakcija, ali zakasnala.